25. novembra je Međunarodni dan borbe protiv nasilja nad ženama. Preko sutra u našem gradu otpočinje kampanja 16 dana aktivizma protiv nasilja nad ženama. I tim povodom sa mnom u studiju danas dve dame koje govore zapravo kako će u Nišu otpočeti cela ova jako zanimljiva priča o kojoj govorimo svake godine. Sa mnom u studiju Tatjana Nikolić, inače ispred Centra za devojke. Dobar dan i dobrodošli. Bolje te našla. I Dragana Jovanović, glumica Niškog narodnog pozorišta, ali Draganu negde ne treba predstavljati. Svi te poznaju, je li tako? To je divno ako je tako. Dragana je uvek tu kada su neki projekti onako specifični, čudni pomalo, evo možda ja grešim, ali mislim da je tako. Dobro, možda su specifični po tome što su van pozorišne sale, van institucije, tako malo su samostalni, riskantni, hrabri. Ali dobro, to je valjda uobičajeno. To je deo vašeg posla. To može da postane uobičajeno. Voljela bih da postane uobičajeno. Ja se slažem sa vama u potpunosti. Tatjana, kako će u Nišu ove godine biti započeta kampanja, odnosno biti obeležen 25. novembar? Pa evo, ove godine smo izabrale da to bude predstava Kiseonik, o kojoj ćete čuti malo kasnije, a boga mi, nadam se, gledati cele godine, jer mislimo da je vrlo i korisna i važna. Rešile smo da to bude predstava, da to bude na otvorenom i da tako počnemo 16 dana aktivizma ove godine. Inače, Dragana radi predstavu 16 dana aktivizma ili tako? Zajedno radimo. Zajedno? Tanja i ja smo zajedno, nas dve igramo u predstavi i uopšte je to jednako produkcija Saveza Niških glumaca, kao ja sam predstavnik Saveza Niških glumaca, i Centra za devojke. Ovaj projekat je, realizacija ovog projekta je podržana na konkursu za finansiranje grada, kultura i informisanja. I to su neka mala stimulativna sredstva. Ja kažem, hvala im na tome, jesu simbolična, ali nekako pokrenu neke kreativne koncepte da vi nešto ipak morate da realizujete. I kažem da je to u nekim skromnim okvirima i onda tražite pomoć prijatelja koji ima slično interesovanje, u ovom slučaju prijateljice iz Centra za devojke, jer je tema ovogodišnja bila, kako za mene, unutrašnje pitanje, bilo kako prevazići nemogućnost. Znači, ne možete da igrate u sali, COVID je, nemate dovoljno novca, treba da napravite predstavu, kako se ja osjećam kao žena u ovom trenutku. I to su mi glavno pitanje i od toga smo krenuli i napravile predstavu koja mislim da može biti jako, jako interesantna. Jel to znači Kiseonik, O2 Kiseonik, zato što vam je potreban Kiseonik? I metaforično i realistično, kako bih rekla. I potrebno je da dišemo, mi smo svedoci sveopšteg zagađenja, to ne mora niko da vam kaže, vi kad izađete na ulicu... Vidimo vazduh. Vidimo vazduh, to je prosto, mislim, ne znam kako ćemo opstati. A opet pitanje našeg ispoljavanja unutrašnjih sloboda, uopšte sloboda, su pod velikim pitanjem. A sad još to biti žena u svemu tome, mislim da onda to onako jedan crveni alarm koji polako svetluca. I u tom smeru smo gradili ovu predstavu. Ono što je meni jako bitno, a i Tanji, da u okviru predstave sadimo dva drveta. Zato je to u ambijentu, to je u Čairu, u dogovoru sa Goricom, oni su nam rekli da to možemo tamo da zasadimo. I to će ostati kao trajni artefakt nečega što se desilo kao umetnički angažman, to je jedna vrsta predstave. Predstava kao, ja se izvinjam, predstava kao performans, je li tako, na otvorenu? Da, to je performans. To je zapravo snimljeno 35 minuta audio teksta, različitih tekstova, montaža. Recimo, jedan deo je za mene jako bitan, to je dokumentarni deo izjave žena različitih doba iskustva koje su govorile na temu kako sam, kako se osećam kao žena i koji moj odnos u odnosu na koronu. Zanimljivo. Izvolite, Tatjana, prekinula sam, izvinite. Htela sam samo da kažem da se nadovežem na ono što je malo prekla Dragana. Nadamo se da ćemo predstavu igrati širom bivše Jugoslavije, a i šire. To je zanimljivo. I jedna od stvari koju će taj neko ili ta neka koja nas zove morati da obezbedi upravo prostor u gradu na kome se može uz dozvolu... Da nije zatvoren prostor. Saditi, tako je, i dve sadnice. Tako da ovo su prve dve sadnice koje sadimo, a eto, vidjet ćemo u toku igranja koliko ćemo zapravo, odnosno koliko će ljudi zajedno sa nama da zasade zelenih stabljika. Jer u razgovoru sa nekim prijateljicama, recimo Dragana Marković, hematolog, doktorka Dragana Marković, hematolog iz Niša, ona je požela da nam donira jednu sadnicu. Tako da možda neko od Nišlja još poželi da donira sadnicu. Pa da to ne budu dve, nego više. Tako je, tako je, da bude više. Inače,
Centar za devojke imaće u svojim aktivnostima koliko ćete zasaditi borova u narednih godinu dana? Pa, u ovoj godini smo zasadile 10 japanskih trešanja, sad ćemo dve šljive ukrasne, a plan je da, pošto centar slavi 24. rođendan sledećeg aprila, plan je da zasadimo 24 bora. Mladice, je li tako? Da. I pošto to ovako nije baš ni mala cifra, mislim da ćemo pokrenuti fundraising kampanju i pitati sugrađane koji žele da se priključe da pomognu tome. Devojke, jako vam je zanimljiva priča i negde ima tu još mnogo priča osim priče o predstavi, ali ja bih da negde pozovemo građane da dođu 25. Tako je, u Parku Čajer. U Parku Čajer. Gde konkretno u Parku Čajer? Pa bit će tu onda kod one, u centru kod ove, kod kako se zove, Pionirski dom. Dobro, kod zgrade dečijeg kulturnog centra. Kulturnog, on se zvao negde, menjao imena godinama unazad, ali dečiji centar. Da, ja kad sam bila mala, bio je Pionirski dom. Dečiji je rekreativno kulturni, tako nešto je bilo kada sam ja bila mala. Eto, otkrile smo koliko smo odavno bile male. Da, ono što mene zanima jeste kako je zamišljena predstava? Dragana potpisuje režiju, je li tako? Pa da, koncept i režija je negde moja, Tanja pripomaže u realizaciji svega toga. Predstava zamišljena je jako jednostavno, zato što su te teme o kojima govorimo izuzetno bitne, jake i treba da dođu do slušalca, primaoca, gledaoca i onda ćemo mi u okviru toga vrlo jednostavno delovati. Tako da je to prosto jedan ples u parku sa tim nekim nasnemljenim radiodramom, gde ćemo na kraju možda i publiku zamoliti da nam se pridruži u jednom igranju i borbi za bolji život, prirodu, sunce i vazduh. Inače, ja bih gledalcima da kažem da sam je ove devojke pitala šta ako bude bilo kiše. A onda su one rekli kako su one u stalnom kontaktu sa višim silama koje su sredile da preko sutra nema kiše. Tako da znate kome da budete zahvalni ukoliko preko sutra ne bude bilo kiše. A ako bude kiše, mi ćemo da igramo. Igrati bez obzira. Igraćete svakako. Mi imamo kišobrane, tako da nema nikakvih problema. Tatjana, uvek kada negde o ovom danu govorimo, ja pitam kakva je ta, nažalost, ja ću nazvati crna statistika koja se tiče nasilja nad ženama? Pa, u ovoj predstavi će takođe biti deo i vezan za nasilje i vezan za femicid, tako da će gledaoci moći da čuju imena svih žena koje su ubijene u partnerskom nasilju ili porodičnom nasilju. Mislim, koliko je žena ubijena ove godine i da je jedna ubijena previše. Previše, da. Inače, to su podaci koje Autonomni ženski centar iz Beograda skuplja iz medija. Tako da i jedna žena je previše. A da li negde jenjava nasilje u porodici? Negde imamo zakone, imamo institucije koje se hvale i negde ih i organizacije hvale kako su se uključile u borbu protiv nasilja. Kakva je vaša iskustva? Dosta aktera se uključilo u borbu protiv nasilja. Imamo zakon, dobar je, primjena nije najsjajnija i zavisi od lične percepcije toga kako će da se tumači zakon i koliko je neko raspoložen tog dana da radi. Tako da nije idealno. Nije idealno, nasilje se ne smanjuje. I zato je zaista dužnost svih nas maltene da svakodnevno pričamo o tome koliko je to veliki problem, o tome da žene ne treba da trpe i ćute, iako im dosta veliki broj ljudi u okruženju upravo to priča, da mogu da potraže pomoć, da pomoć ima u ovom gradu, da mogu čak naći među svojim prijateljicama i da mogu izaći iz istog nasilnog odnosa, nasilnog braka, nasilne veze. Nasilja ima i od strane sinova i od strane očeva, da kažem, itd. Nasilje je krivično delo, ozbiljno krivično delo i podršku mogu pronaći. Ima dosta organizacija, ima čak i dosta institucija koje se bave podrškom ženama sa iskustvom nasilja. Dragana, vi ste stalno u saradnji sa Centrom za devojke.
Pa da, ja kažem, zaista Centar za devojke nije jedna organizacija na papiru koja samo postoji, a ništa ne deluje. Jedan od dokaza za to sam i ja, jer on je zaista, eto, već skoro 10 godina Centar za devojke i Tanja podržava moj umetnički ženski rad i to meni jako puno znači. Tako da, evo, mogu da kažem svim ženama koji treba podrška, neka se jave Centru za devojke, neku vrstu bar saveta će dobiti sigurno, ako ne i zagrelje i obaveza. Definitivno, inače krećete sa ovom predstavom, a šta je ono što vas očekuje u nastavku nakon početka? Pa 29. kada inače Međunarodni dan braniteljki i branitelja ljudskih prava, bit ćemo u Leskovcu sa drugim koleginicama sa juga Srbije. Tamo ćemo izvoditi performans Ženskog groblja koji upravo priča o femicidu, gde se zapravo mogu čuti imena žena koje su ubijene u prethodnih 10 godina. Taj isti performans smo već izvodile u Nišu. Prošle godine je ovde bilo u Nišu, jel' tako? I bit će ponovo 6. decembra, zato što je to dan kada se u Montrealu zapravo desio masakar, zbog toga 6. A prethodno 2. decembra, na Međunarodni dan ukidanja ropstva, najnoviji performans koje izvode mlade aktivistkinje feminističkog pozorišta Centra za devojke, pričat će o tome šta je trgovina ljudima, koji je takođe jedan od oblika nasilja nad ženama, i o tome kako ga prepoznati. Tako da će tu negde u blizini moći da vide 2. i 6. performanse o jako bitnim temama. Koliko su mlade devojke zainteresovane za to čime se bavite? Jesu. Ne samo mlade devojke, nego uopšte. Koliko su žene zainteresovane? Pa, prilično su zainteresovane i žene, i devojke, i devojčice. Uopšte za rad Centra za devojke mi imamo različite vršnjačke edukacije, imamo različite kreativne radionice, imamo tu neki umetnički program. Recimo, za to aktivističko pozorište su jako zainteresovani i neka dođu upravo zbog toga da bi učestvovali u nekom performansu, glumile negde, a zapravo tek onda uđemo u to o kakvim stvarima, o kakvim ozbiljnim problemima mi tu pričamo i zapravo šta iznosimo kad glumimo, zapravo i ne glumimo. Vi zapravo iznosite problem. Tako je, iznosimo problem, tako da onda se tako mic po mic uče različite stvari, različite veštine i ono što je suština, devojke se osnažuju, što jeste misija Centra za devojke i žene se osnažuju, da li kroz te radionice ili kroz razgovore ili kroz neku vrstu pomoći, ali i kroz taj javni nastup takođe. Tako da, eto, dosta veliko interesovanje. Hvala vam što radite i što činite to što činite i Dragan i što na jedan potpuno drugačiji način približava sve ovo javnosti, pre svega devojkama, ali vaše predstave i performanse zapravo prate i pripadnici jačeg pola, isto samo devojke. Ono što ću da pitam Draganu jeste da li je matična ustanova stala iza cele ove priče podrške? Kako da ne? Mislim, Narodno pozorište apsolutno je otvoreno za svaku vrstu saradnje i stvarno im hvala na tome. Moji kolegi, prijatelji, koleginice to podržavaju i uvek kažu bravo. I ja bih voljela da i neko od njih isto nekako ispolji sebe na njihov osoben način. Mislim da je to prosto neophodno da u jednom ovako velikom gradu imamo samo 2 pozorišta. Mislim, za pozorište je zaista dovoljno bilo koji prazan prostor i jedan čovjek ili žena koja je nešto u tom prostoru smisleno dela. I jedan koji gleda. I to je mnogo više, mnogo više gleda. I to je dovoljno za teatar. Tako da možemo imati pozorište gde god poželimo. Lepo je to i ja se nadam da će tako i biti. Hvala vam, dame, što ste bile moje gošće ovog popodneva. Još jednom, znači, to je četvrtak, Park Čajer. Tačno. Predstava Kisonik. Uvek je zadovoljstvo biti tvoje gošće. I meni je zadovoljstvo da vas ugostim. A nakon ove priče idemo na redovnu rubriku iz sasvim drugog ugla, pa će moja gošća biti još jedna dama koja vodi prvu nišku gimnaziju Stevan Sremac. I da, zaista, ovo je pravi način da uđemo u priču i da čestitam visok, reći ću tako, rođendan gimnazije Stevan Sremac, zaposlenima i učenicima i sadašnjim i bivšim i budućim. Sa mnom direktorka ove škole, gospođa Jelena Milošević. Dobar dan, dobrodošli i srećan rođendan.
Hvala najlepše, zahvaljujem se i u svoje ime i u ime svih onih neprisutnih i bivših i sadašnjih i budućih. Hvala najlepše. Kakav je osjećaj biti na čelu gimnazije sa ovako dugom tradicijom i sa kvalitetima koje je nizala godinama unazad? Pa znate kako, to je nešto što sam mnogo puta isticala, ali zaista nije floskula, nego živa istina. Velika privilegija, ali velika i obaveza. Morate da opravdate to što ste, eto, ajde uslovno rečeno, tako da kažem, na čelu prve Niške gimnazije Stevan Sremac, koja ima ovoliko dugu tradiciju. Morate da neprestano radite, da neprestano budete u toku, da pratite, da osluškujete, da vodite, da imate ulogu i lidera i menadžera, da sve to spojite, da spojite tradicionalno i moderno. To sam upravo htjela da kažem. I da ostanete na visini zadatka, negde da nastavite tamo gde su prethodnici stali. I ono što je jako važno, učenici vaše gimnazije ponosni su, ja mislim, podjednako kao i nastavni kadar ove ustanove, onim što jeste njihova škola, onim što postiže njihova škola i pozicijom koju je zauzela njihova škola godinama unazad. Pa, o tome najbolje govori njihova motivisanost i njihova potreba da stalno iskaču iz okvira, što je fenomenalna stvar, moram to da kažem, i da iniciraju i kad i mi možda negde se umorimo i zastanemo, oni su ti koji vuku napred i koji traže i kad se zapitamo da li je možda trenutak da se nešto radi kao što je evo sada ova godišnjica, oni su ti koji kaže naravno možemo, pazit ćemo, vodit ćemo računa, koji se javljaju i ako su bolesni, traže da to rade od kuće, u ostalom gde ćete bolji primjer, evo ova, upravo ova numera koja je nastala u kućnim uslovima, kao i prošle godine, jer hor nije mogao da se sastane u svom punom sastavu, započeli su profesori hora i orkestra, započeli su, ali nas je opet demantovala ova epidemiološka situacija. Ali negde nas je pandemija naučila nas je nekim novim normalnostima, ajde tako da kažem, ovo jeste naša nova normalnost da se sve više družimo ovako kao učenici u ovom spolu. Pa da li to nazvati nova normalnost ili nova realnost? Nadajmo se da nije normalnost i nadajmo se da će negde u nekom trenutku stvari da se dovedu na svoje, ali istovremeno ne možemo da čekamo i da sedimo i da sve pravdamo tom novom realnošću ili, ajde, nazovimo novom normalnošću i da ništa ne radimo, da ne pomeramo i da jednostavno čekamo da prođe. Pitanje je i kad će proći i kako će proći, a stvari treba da se dešavaju, mora da se dešavaju, naročito kad ste u takvoj gimnaziji, da li ulozi učenika, da li ulozi nastavnika ili direktora, jednostavno morate da pratite sve tokovi, da idete napred i da pronalazite načine da opstanete i u toj, nazovimo, eto, prihvatit ću to, novoj normalnosti. Gospođo Milošević, proslava ili obeležavanje ovog rođendana, odnosno dana škole, započela je besedništvom, je li tako, 19. Tako je. To je nešto što se tradicionalno održava kod vas svake godine. Od 2013. godine započelo i, nažalost, prošle godine nismo bili u mogućnosti da organizujemo, jedino smo imali prekid, znamo iz kojih razloga, ali smo se ove godine potrudili da, poštujući naravno epidemiološku situaciju, poštujući mere, organizujemo ovo takmičenje i upravo stavljajući akcenat na to što se pokazalo najvažnijim u ovom periodu, a to je obrazovanje, jer tema ovog besedništva je bila obrazovanje zlatni ključ slobode i uspeli smo da izvedemo to do kraja, da organizujemo, da sve to bude u nekim lepim okvirima, da zadržimo, kažem, da ispoštujemo epidemiološke mere, da uradimo besedništvo onako na jedan tradicionalan način kako smo to radili i do sada. Bilo je puno onih koji su se odazvali. Ove godine smo proširili priču, pa su nam se priključili i fakulteti i već je dobilo neki regionalni karakter. Došli su nam učenici iz Svrljiga, iz Aleksinca, došli su nam studenti sa Filozofskog i Pravnog fakulteta i tako da smo, bilo je 20 besednika i u petak uspešno završili, otišli su sa 3 prva mesta i ono što negde moram da istaknem, zahvaljujući prijateljima gimnazije, Pravnom fakultetu, Filozofskom fakultetu i opštini Medijana i Turističkoj organizaciji grada Niša, svi su otišli sa
nekom nagradom, sa nečim. Naravno, prva tri nagrađena su dobili malo vrednije nagrade, ali smo sve ispratili, tako da su otišli srećni, zadovoljni, bogati za jedno duhovno iskustvo, ali i bogati ovako. Odneli su neke lepe knjige, neke lepe suvenire iz škole. I nakon takmičenja u besedništvu, večera zapravo kruna proslave, ajde tako da kažem, Svečana akademija u svečanoj sali gimnazije. I večeras mnogo toga. Ne mogu ja sve sada da nabrojim. Ne znam, plašim se i da ću ja. Ja moram samo da kažem, ne kruna, ali u petak je započela, u petak završavamo. Tako da, ali Svečana akademija je večeras. Svečana akademija danas je u školi jedno, već i to je sastavni deo tradicije, izokrenuta učionica. Učenici su ulozi nastavnika danas na časovima. I kako je to prošlo? 45 minuta, jako zanimljivo kao i uvek. I tako, bude uvek dinamično, bude zanimljivo, učenici vole to. I to je ono što je dobro, što se maltene do samo kraja ne zna šta će oni to spremiti i kako će teći čas, tako da bude u trenutku iznenađenje i za njih, i za učenike, i za nastavnika. A naravno, časovi su radno, proslavljamo dan škole, pripreme su u toku, evo vraćam se sada i ja da nastavim. Iako je akademija večera su 20. Tako je, 20 časova je akademija. Šta ćemo to videti? Upravo ono čega smo se zaželeli u prethodnom periodu, to je pre svega taj scenski nastup, zanimljiv jako. Ovog puta uvijek se trudimo da budemo drugačiji, da bude nešto, da izađemo opet, još jednom govorim, iz okvira, iz nečega, da spojimo nešto što je tradicija i nešto što je moderno. Tako da su ovog puta centralni deo zauzeli romanski jezici i onako sa jednom zanimljivom temom razumemo se romanski. Romanski se razumemo, pardon. Tako da latinski, italijanski, španski, francuski, jedan performans jako zanimljiv. Pa ne može time da se pohvali baš svaka škola u Srbiji? Pa ne može. Ne može, ali ja se tako trudim da ne bude ono da preterujem, ali mi je drago što to kažete, ne može. Imaćemo i predstavu i na nemačkom, jedan recital na nemačkom jeziku, što je jako interesantno. Zašto? Evo, u vremenu kad je bila ona polemika oko toga što se dijalekat izvrgava ruglu, ako i to mogu tako da kažem, eto, šta su uradili. Vi ste profesor srpskog jezika, tako da pretpostavljam da vas je to onako dodatno dotaklo. Pa dobro, jeste, ali s druge strane, tako, za sve postoje dokazi i sve postoje demanti. Život je taj koji je glavni demanti, tako da evo, šta da kažemo. Evo, dokazujemo to na taj način jer su profesori nemačkog jezika uradili jedan zanimljiv projekat sa učenicima. Oni će govoriti na nemačkom jeziku, a prevod će biti na dijalektu iz Sremčevog doba. Tako da će biti jako zanimljivo, eto, i to čuti. Naravno, imamo jedan zanimljiv deo, ne možemo bez našeg, imamo, ali to neko ostane tajna, videći su ostalom, sve će to biti nasimljeno i biti na našem sajtu, razgovor između Branka Miljkovića i savremenika, jer ove godine je 60 godina od smrti Branka Miljkovića, ne treba da podsjećam, nadam se da se time ponosimo, da je to nekadašnji učenik Prveniške gimnazije. I bit će dodela diploma za učenike koji su prethodne godine položili taj međunarodni priznat DSD 1 ispit, zatim Delphi ispit i ono što s ponosom mogu da kažem, dodela diploma i nastavnicima koji su ove godine 15-oro njih dostiglo taj B1 nivo i mogućnost da predaju u nemačkom bilingualnom odeljenju. Naravno, uz pomoć lektora, uz pomoć nastavnika nemačkog jezika. Kako ste vi kao direktor škole ponosni? Jeste li, ne ponosni, verovatno jeste, ali kako ste zadovoljni i svojim nastavnim kadrom i učenicima? Ja svaki put ističem to negde, naročito se to pokazalo u ovom periodu kada je preko noći trebalo jednu tradicionalnu nastavu zameniti tim, a upotrebit ću to rogobatne izraze koje su nam, nažalost, postali realnost, streamovanje, Google Meet, Zoom platforma i da ne govorim sada, da ne navodim sve dalje, bilo je jako teško preko noći snaći se i zaista su dorasli zadatku, bili i u ovom periodu i učenici i nastavnici. Imate nastavnike pred penzijom koji su uspeli da se snađu u tom periodu i snalazi se i sada i tekako. Tako da, ono što je meni najbolja povratna informacija, to je razgovor sa učenicima preko učeničkog parlamenta, ali takođe
I evo, skoro smo imali i savjet roditelja nakon ovog prvog tromeseća. Roditelji su puni reči hvale, jer naravno to je mesto, to je trenutak gde treba da se čuje i pohvala i kritika, ali eto, najbolji dokaz je što nismo čuli ni jednu kritiku, već naprotiv sve pohvale, čak i jedna, eto, upotrebit ću, nadam se ne zloupotrebiti, komentar jedne profesorke sa fakulteta koja je u savjetu roditelja koja kaže bolje ste se, koja nam je odala priznanje, kaže bolje ste se snašli nego i mi na fakultetima. Tako da učenici su željni, to je ono što kontakte, moram, naravno, to je ono što je suštinski i što je negde možda najveće dobrobit svega ovoga, to je da se shvatilo šta je to tradicionalna nastava, šta je to živa reč, šta je to kontakt na jedan ovakav način. Ali, jer ništa nestaje, njih čekaju i prijemni ispiti za fakultete prošle godine, eto i to je dokaz, upisali su, jer uvijek pravimo taj presek na kraju školske godine, odnosno na kraju njihovog upisa na fakultete, maltene su svi upisali. Da, svi su postigli zavidne uspeše. Maltene 100%, tako je, fakultete, željene fakultete, ušli na budžet, a to vam je možda najbolje svedočanstvo kako ste radili u prethodnom periodu. I to u kakvom periodu? Upravo. Večeras se slavi. Tako je. I narednih dana će se obeležavati i dan škole nizom aktivnosti. Pa eto, viđat ćemo se i narednih dana. Ja se nadam, ako ne vi lično, onda neko od profesora naravno, ili učenika da bude naravno. Gost ovde kod nas na televiziji. Ja vam još jednom čestitam dan škole i ostanite takvi kakvi jeste. Hvala vam najljepše. Negde ovolike godine su dokaz da to valja što činite. Pa trudimo se, hvala vam. Obećala sam i prošlog puta da ćemo dolaziti kad imamo šta da kažemo, kad imamo čime da se pohvalimo. Pa vi uvek možda imate šta da kažete i čime pa da se imamo, pohvalimo. Pa imamo, možda negde umeđu vremenu do novog gostovanja i zaboravimo neke stvari koje smo uradili. Ja i moram, zamerit ću sama sebi ako ne istaknem i angažovanje svih drugih aktiva, jer to je ono što je jako dobro u čitavoj priči, što to nije samo aha, predstavu su radili, eto, profesori srbisti čuveno, već kako to ide, već su se pridružili aktivi prirodnih predmeta i to je ono što je meni jako interesantno. Negde smo u fokus stavili Niš, moj grad, shvatili lepotu grada, pa su, evo, istoričari uradili jednu prezentaciju o znamenitostima grada, geografi odredili putanju koliko je to potrebno od gimnazije do lokaliteta, biolozi su govorili o zagađenosti vode, uradili prezentaciju o zagađenosti vode i zemljišta, hemičari će to i dokazivati, govoriti o istoriji vodovoda, evo da ne zaboravim, žurim ja. I anglisti su je nekako, Niš i My Eyes, uradili jednu zanimljivu priču, prezentaciju, onako je kao dobar turistički vodič za one koji bi došli, koji bi trebalo da vide Niš, eto, našim očima da ga sagledaju. Vi ste, znači, demonstrirali kako izgleda timski rad. Tako je. Na istom zadatku, a to je promocija škole. Tako je. Hvala vam puno na ovom razgovoru. Hvala vama. Bila je to direktorka Prve Niške gimnazije, gospođa Jelena Milošević, inače Prve Niške gimnazije Stevan Sremac. Bilo je ovo još jedno popodnevno druženje na kanalu Radio Televizije Belami. Sutra sa vama Ceca, se vidimo narednog dana. Do tada budite mi živi, zdravi i dobro raspoloženi i sutra hladno, ali bez kiše.